Dan ćemo opet igrati Minecraft. I kao po nastavu, prvo i mogli ste da vidite. Izmajno sam dajmonde. To je veoma super. Pokazite šta je ovaj dr. Dokono se milijarde mobova stvorilo i to u reci. Pa se jedan se nužao bol i odavde i gađo. Ali se mora samo malo da se popu. I ako se dobro sjećam, ovdje je bio jedan zombi sjećan. I sad je nešto. Ali idemo mi do onog sela i tamo ćemo da promenemo oni kao nether portal. Ali pre toga ćemo prvo da onako napravimo dijamantske mase. Tako da sam se nadam da imam se nikola. I da, da ispraznim inventory. Imam previše, ali previše, ajde. Nemam više gdje da ih skladišti. Onda jednu čestru koju sam ja budala. Počinjemo sa istikom kriz! Čekaj. Ovdje spojim, onda rutem klasom idu nekde ovdje. Ne, to je bilo samo kod mene. Onda... Ipak je bilo i ovdje. Koža nema ovdje, ali to mi je to za inventory, što mi nije ni potrebno. Sada stikovi su mi potrebni jedino. To nisam ovdje gledao. Samo sam otvorio čest da vidim šta mogu dostaviti. Ali ovdje, ne. Ovdje imam diamonde i neke onako vrednije rude. Ovdje mogu imam stikove, ali ipak nema. Ovdje... Ne. Da li mi znači da moram po stikove da idem? Koji sam novu... I da ne vidim se moje odelo. Moje veoma jako odelo sam. Sada sam zato ponio ovoliko hrane. Zato se vjerovatno ste i vi sami shvatili. Gde idemo? Idemo u ono selo. Gde sam pronašao kao nether portal. Da vam to možda nisam ni pokazao, ali evo sad ću. I planirao sam da sam pronašao tamo zombi, mislim pošto im se ovdje stvorio zombi seljak, da pronađem jabuke neke. I jednostavno tamo je bio blok zlata pa da napravim zlatnu jabuku i da izlačim seljak. Tako da imam prvog stanara u ovom kapsu. Planiram da ovdje izgradim neko veliko selo, da ovdje jedno stiko. Inače, ljudi, ako malo smeta, što ovako pričam... Malo sam promukao, pa zato. Izvinite ako vam to smeta na ovom live streamu. I da ovdje mi sad upišu koordinate kako bi mogao da se vratim kad se nekad dižu. Sada, ajde, napravim prvo. Ajde, jedan mač, jedan dijamantski kramp, on će mi biti najvažniji od prvi. Tu. Jedan sada oko 12. Jamanata, ako se ne varam. Da. Njih moram ovako tako da ne... Je raspored od prilike. Tako. Od njih da napravim diamond blok. Jedan dijamantski blok. Sada ovdje. Dijamantski blok, pa dijamanti. I ovo je stvarno lep raspored. Nema veze. Natrpat ću u džubro. Ovo je često. Ide mi dijamantski pikek, sad da ga stavim u mjesto. Pa da vidimo ovoga. I da, meni se učini da imam negde shield. Koji će mi može biti potreban za nether. Jedino. A, evo ga. Idem sada da ga stavim na sebe.
dijamantski mač, mora ovako da mi bude pri ruci, pošto mi ona za sada najjače oružje. Ja imam dva iron sworda, ali nemam, ovo su mi drugi dijamantski stvari, posle ovog chestplate-a koji trenutno imam na sebi. Idem ja gore do onog sela, to je moj zadatak danas, i da jednostavno otvorim nether portal i da sklonim one crying obsidian. To također moram da odradim. Kako lepo. Kako je lepo i diamond sword. Jedina stvar što joj želim je, pošto imam dosta dijamanata, tamo je taj portal džinovski. Pa ja planiram da napravim oni mali, ako mi ostane barem 3 obsidiona, mogao bih da napravim enchanting table. Samo će mi trebati i sugar cane. Ovo nije mnogo teško dobiti. Samo trebam ići pored reke. I da je zaboravio sam nešto. Znate li ljudi vi šta je to? Lako. Vreme je za kopanje, ja sam barem ponosio s ovom neku lopati. I da, nemojte da se brinete da imam kao neku kamaminu. Jel tako to zbog ovog ovde čuda, to sam ja sam pravio. Jednostavno bilo mi je dosadno. What the fuck? A da, to sam ja kopao zato što kad sam ušao u svet, pošto na ovom kao Pocket Edition, kako god, imam, pre nego što se čita svet, ima kao da se pojavi nešto šta je iznad blokova ili pored blokova, tako nešto. Ne mogu tačno se svetim. I ja zašto ovo radim kad mogu uzeti drvo i da sve to pretvorim u blokove. Čak ja se izgubim, znam koordinate svoje kuće od prilike. Ali kladim se da se ni neću izgubiti. Samo ja sve ovo pretvorim u dastučice. Čekaj, bre. Gdje je ono selo? Gdje je ono selo? Gdje je izgubio selo? Ajmo ga tamo. Gledaj krave. Sreće pa imam armor. Dobre mačeve. Pikekse i... I ovoliko blokova za tamo. A ja se opet kažem iskreno nadam da neću da se izgubiti. Ja moram da otprilike idem prema 800 nekim ovo ovdje što piše. Da ovako stavio blokove. Jau, za malo pa sam poginuo. Brate, kakav mi je armor? Samo me to zanima. I, pa dobro se drži. Ali kad ga enchantam, bit će mu još bolje. Jau, iskreno se plašim ove fune. I okej, nema šanse da idem unutra. Koliko god da ima irona, da ima i emerald unutra, ja ne bih ušao. Evo ga, naše selo. Naše napuk. Idem sad da vam pokažem gdje ja to tačno idem. Evo ga ono selo, ovdje je sve bilo voće, mislim ja pa voće. Ono je čuda. Zvona pa... Fargarepe, kompiri, rotve, tako to. To je najjače, u ovom selu nema zombi seljaka. Kako sam ja bukvalno pretražio cijelo celceto selo. Sad ću da vam pokušam gdje je to mjesto, prima i nether reka, čak evo, mogli ste da vidite.
magma blokova, ovo inače je prirodna građevina u Minecraftu. I to skroz prirodna, ja sam slučajno naišao na ovo. Čekaj, koliko ovdje ima? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 9, 10, 11, 12, 13. Pa taman imam! Plus ovom čestu ima još. Sada, evo, uzmem ovo i da krenem sakupljam obsidiju. Ovo inače traje 500 godina, zato sam morao da snimam live stream za ovo. Ne znam li sam. Ovo ovdje tri će da mi budu za enchanting table. Pošto taman ima više nego što mi treba. I pokupit ću ove ovdje stone bricks labove, stone bricksove. Mislim, zašto da ne? Možda mi nekad budu potrebni za neke građevine onako. I crying obsidian neću da ga uzimam pošto će da me despawnuje iz ovog nethera. A ja želim da budem u netheru, mada možda će mi nekad biti i korišten onako. Ova građevina je baš creepy. Mada gledao sam neke animacije na YouTube-u. Gledao sam neke animacije na YouTube-u i tu sam vidio kao da villageri imaju nether portal i da se odjedan put kada iz nethera pobegli oni na čudovišta wither, pa wither skeletoni, pigmeni da su poubijali sve seljake i tako, tako je sve to išlo. Gledaj, ova građevina je sigurno stara kao i ovo selo. To zapravo ima smisla. Pošto ovo ima polomljeno pola čuda i tako je vjerovatno nastao ovaj crying obsidian. Ja, ovo i gore. Možda ako bi iskakao obsidijan, dobio krajnju obsidijan. Ali ja to ne želim. Ovo što već imam ja obsidijan. Sam ne vem koliko imam obsidijana. Imam taman za jedan portal. Ali ovdje imam još koji su mi potrebni za enchanting table. Skopat ću još dva mrzi me do onih gore sklanjam zato što jedno... Treba je mi blok. Koliko sad imam? 12, još sam ovaj ili sam mi obsidijena, neće biti potrebno. Sam se pitam gdje će da me odvede ovaj portal, to je jedino što me brine. Crying obsidijena neću uzeti. Kad ovam čestu, ja zaboravim da ima zlatna jabuka. Ja sam skroz zaboravio da ovdje ima zlatne jabuke. E, pa ako pronađem još kojeg zombi seljaka, možda bi mogao da ga izlačim, ali baš treba i neki poušan. Tako nešto. Dobro, sada imam sve što mi je potrebno. Ajde ćemo da kupimo ove stone bricksove. I da blok ovu golu. Ja nemam ni blok. Drvo? Ovo je skroz brečeno. Mislim da je to ono novo nether drvo koji zato sam vidim. Šta je ovo? Ovo je blok ovo. Kupujem samo ove malo stone brickove. Ovo
Куда? Ну, сори, люди, кто сам отошел на креатив, ну, да, и буквально, мы с вами вот так другу дадим. Я вас печем бастю, да. Я буквально бастю, да. Лав. Это? Это? Скроз препо сад. Там. Так. Ось лавку брать. Ну не магма блок. Не лава, не лава. Давай мне вода. Убрать ими. Я убил сад опасно. Едешь на одно место. Куда Майнкрафт знал, да мне потребен. Сколько гейма? Ну, басу ситцу, да. Сама сав субрики не потребен. Сада. Имам все кожа, ако не. Там има доста неких. У них лама, кој мене има да ише заход. Još samo malo da pokupimo hranu. Sada i ostatku što mi je nepotrebno. Oj, sve pun. Može. Ovo zaista može sada. Sada da vas nikad u životu još nisam vidio. Nešto, ja idem sad u kući da se zapalim nether portal. Nether, uopće neće popraviti posto logicu na netheru. Ima netherreka! A ja imam... Za nether portal. Plus i... Samo se nadam da će imati dovoljno kola. Za nas prvi enchanting table. Ja mislim da će čak da mi ostane da napravim crying obsidian. To je super. Pošto znam da ako si ispečeš stone brick da si dobio onaj crying stone brick. Tako nešto. Pa verovatno ako ispečem obsidian dobijem crying obsidian. Logika. Sada bi trebalo da idemo u smeru, da? Tako se nadam da imam dovoljno bloka. Da ne moram sada da mine. Ja iskreno ne znam koliko treba ovaj. 20 minuta, ok. A jedna činjenica je ta što ja u ovom preživljavanju nikada nisam umro. Ni jedan put. I to je zapravo super za mene pošto ja ne želim da umrem. Idi izgubim stvari. I sad kad napravim enchanting table, jedna stvar, jedina stvar koju ne želim da dobijem je Curse Vanishing. Zato što ako to dobijem na bilo čemu, to će biti užasno. Jedino ako ga dobijem na nekom najslabijem bowu ikada, na nekom polomljenom bowu. E tad bi već potrošio XP i tako to. Idemo u vodu! Tako. Tako je konačno neka sreća. Idem ja sada. Neću da prestavim. To mrzi da radim. Time on day. Idem ja sada da vidim koliko ja kožu imam. Jer ostalo sve.
Ja takav imam kod sebe u inventoriju. Ovdje nema ništa kože. Čekaj, pa ću sve da pregledam. Nemam. Dobro, u ovom čestu možda imam. Ali ipak nemam. Daj, brate, mili, jer me zezal, da će mi trebati kož. Idem ubijat. Sve često ću da pregledam. Jer me ti zezal, da ja nemam kož. Čekaj, da stavim neke stvari. Kao, na primjer, ovaj stolni brik. Dobro. Idem ja napolje da vidim gdje su lame neke. Jo, majko moja mila. I da, idem malo klati svoje krave. Ova je ovdje najmanja i nju ću da zapravo. Jer me zezo. Šta sam sve dobio? Kožu. Baš tamo. Baš tamo krava. Sada, ja ne znam šta da radim, što se tiče kože. Lame prije. Kako su znala da ste mi, kako je ovaj trader znao da su mi njegove lame potrebne. Doćite, doćite. Ali će mi možda malo uništiti farmu, ali nema veze. Nema veze. Tako da, ja sad upravljam koliko. Koliko sam kože dobio, samo to zanima. 3! Taman, brate, mili. I ljudi, samo da znate, sada ništa niste vidjeli. Okej? Okej. Sada valjim vam sve stvari. Sada... 3 dijamanata. Čekaj da odložim džubra neka. Uopće nije džubra, ali mi trenutno nije potrebno. Tu, tu. Iron sword, ovo, ovo, ovo. Što treba opasiti ovo. Evo ga. Potrebno, ovo mi nije potrebno. Sada, ovo nije potrebno. Ovo nije flint and steel. Sada ja idem prvo da se napravim paper. Za kraj ima enchanting stick. 3, 2, 1, sad! Neće ovdje stojati za sada. Sada uzmem ja malo lapiza. Da vidim šta mogu da dobijem na filmatu. Flatness 1, mid 1, flatness 1, a i ovdje ću mi uzmem. Flatness 1. Samo flatness 1. Na pikiksu. Ok. Efficiency 1, efficiency 1, I'm breaking 1. Zašto je ovako loše? Efficiency 1, I'm efficiency 1. Znači treba ti I'm breaking. Ja, majko moja bjela. Nema veze. Sad smo valjda spremni za nether. Sada da vidim gdje je meni... A, evo, nikog obsidijan. I pa ja sam taman uzao da... Da sam uzao manje obsidijana, meni bi falilo za enchanting table. Pošto je ipak potrebno 4, a ne 3. Sada da vidimo gdje će nam biti nether portal. Ja bih želao da bude... Ajde da prvo sklonim ovo ovdje kuda. Čekaj, to je netrofim sve pik, pošto... Jeste efficiency 1, ali ne brz pikex. I
napravim čistinu, gledam da ga trošim za džar. Ovo se ovako rušio, mislio kod travu. Pored naše farme bundile ide na... Ne da je rekao, stvarno si tako iskopao. Sada idem BF3 Bukovis. Je, dva, tri. Sad ovdje je još jedan. Sad ovdje je... Sad sklonim ovaj štit, smete. Sada Flint and Steel ga evo ovdje. Halimo na deskoj. Portal za 3, 2, 1, sad. Jo, idemo u nether za 3, 2, 1, sad. Gdje će ovo da me odvede, samo to zanimo. Ovdje terori. Ajde, vratite se. Ajde! Ja sam očekio neko bolje mjesto za portal i ovo mi se sviđa. Valjda. I gledaj ono je kao nether gold. To su zapravo gold nugget. Ja ovdje negdje čujem ono čudovište gesta. Jer ja sam barem neki portal ovdje. Mada ja sam nesrećni. To, to bi trebali svi da znati. Znači je kvarc. Mi je onako lep blok i zato ću ga uvek uzimati. Ovo mi je možda i najbolja epizoda. Sem kada bi možda pronašao krijela ili elytra. I što je najjače, od kvarca dobijam dosta experience. Ja sam experience dosta potrošio. I da morat ću napraviti neki unbreaking pickaxe i da namenjam još irona, da napravim anvil i tako da ih sve spojim. Što stvarno želim da mi ne pukne diamantni piker. Čekaj, sa kojim su pikiksima? Ovo može, a ja ću sa iron pikiksom da majnem. I pa ja ga nisam enchantao, nisam ni armor enchantao, nisam spreman za nether. E, najbolje bi bilo kad hodim, pronaćem. Samo vidim koliko je kvarca ima. 30 već. Ja kod imam kvarca. A gledaj mi ga gold nugget. Hoćete li nugget? Ja sam ono video. A pigman. Gdje si pored mene? Želim kvarc, želim kvarc. Ja bukvalno s ovim kvarcom mogu da napravim i tajnu bazu koliko ga ima na samo jedno mjesto. Koliko sam ga već puno. I otko da imam fortune? I jao. Ja imam fortune sreću. Lol. I da mi pukne ovaj iron pickaxe, imam dosta irona. Dobro, nemam baš dosta, ali imam si irona. Samo kad bi pronašao još diamonda, da napravim full diamond. Ali nije ovaj mi nije loš. Ne, ja mogu da nađem i onaj netherite.
što je ovo nova verzija, ona 1.16. Mogu to da pronađem. Ništa mi nije, ne mogu da to pronađem. Očekivo više. Koliko igra sad ima? 56 rota imali. Ja ovdje imam preko steka da ga dobijem. Čekaj da pokupim ovo gold nuggeta. Zašto da ne? Mogu da napravim golden carrot. Od ovoga golden carrot uopće mi se lako hrani. Bez... Kvarca ovdje. Pa ne strijam svakog momenta na nekoliko sati, ali Minecraft nije. Otišao sam u Nether, vrate. E, kada bude, onako započeo streaming na Omlet Arkadu u Milane, tada ću moći da... Tada ćemo moći zajedno, pa ću onda samo da prekinem snimanje, mislim stream na Omlet Arkadu. Streama je jedan put po 6 sati. Ne mogu, brate, ne sam toliko telefon da koristim, iskreno. Moram se malo da jedem hlebu. Hleb je zdrav, ali ne da se mnogo jedem. Jer tako? Ovo je kao neka kupola i zato sam srećen ovdje. Nether Gold. Ovo se zove Nether Gold Ori, tako da. Ja ću imati oko 16 local quartza. Ja sad mogu razne eksperimente da pravim, pošto imam i kvarc, on mi je potreban za na primjer observer, ja filmam još par stvarčica. Kao mi je kao neki tunel. Morat ću da napravim novi. Jao, brat. Gle, tamo glowstone. Njega nema gesta. To mi je nešto čudno. Kada su zbrisali gesta. Kada gesta. Ne požele. Ja sam tu glowstone. Koliko sad je u kvarcu? Jo, koliko moja mila, imat ću ja usamljenost. I da pregledam se cijelo ovo područje. Tu je moj portal, to je super. Gle, ja zabravim da ovdje imam petlju. Ja vidim. Zbogu. Imam malo ovog nedere.
To su pravi oni brick blokovi. Mislim, nether brick se pravi kada ispečeš nether brick. Se od nether bricka pravi nether brick block. Ono čega se pravi oni kao temple u netheru. Quartz. Arousa. Jo, popa se mi budala. Dog mogu napraviti, mislim od ove dobijem magma cream. A lasovit osad. Ono se nadam da će imati dovoljno strela. Jer imam samo 28. Morat ću praviti strele. Treba će mi flinta, stikova i perija. Ostalo je samo ona budala. I njegovi mali nasljednici. Mene mrzdi. Gađa. Ja samo da pokupim ovaj kor. Da ih ubijem sa mačem. Da ne trošim i bolu. Jer ovako je ipak... Jeste farbnes jedan, ali barem je farbnes, ako nešto drugo. Ima jaču i damage od običnog mača. Tamo imam neke XP. Jo, koliko ja imam mojih? Jo, majko moja mila, ja ću imati golda posle ovoga i svega. Mislim, ja već imam golda. Ovo mi je skroz dosta. Dok vidim gdje je put, evo mi ga ovdje. Idem ja dole. Gdje je moj XP? Tu je moj XP. XP sam pokupio, idem ja kući. Jer me nader više plaši. Ne, nema nešto iza kosta. Iza portala. Nema ništa. Sam ne dre. Ja sam da je na polju dan. Šta bih ja dao za to? Znaš, ovo je prvi put da se vratim iz nedera da je dan, day, kako god. Ili mi goni je. Ja bih poludo koliko bi mi to bilo super.
dok ti ne bo power 1, power 1, power 1. Jedan lapis, jedan četnik, samo power 1. A šta mogu dobiti na ovom maču? Ranking 1, ranking 1, sharpness 1, sharpness 1. Ja sam zadovoljan. Na lopatici ovoj, sharpness 1. Sam ranking 1, na ranking 1. Evo ranking 1. Sharpness 1, na ranking 1. Mi ne okrenuo. Sam gore da dobijem na ranking 1. Sharpness 1, sharpness 1, na ranking 1. Na ranking 1. Ali za sada mi je najjače ova lopatica. Najjače ova, what the fuck. Imam 16 XP-a. Ovdje ću ostaviti enchanting table. I da ovdje kvarc. Ću da pretvorim u kvarc blokove. Jo, što je lepo ovaj kvarc. Kvarc, kako god. Jer ja da ostavim lapis u chest. Koji je na drugoj strani. Tako, what? Moram da uvedim ovaj chest. Eto, sigurno imam ovaj golden apple, što je super. I da mogu da napravim sebi jedan gold. Nekoliko goldova ovih. Čekaj, koliko ja imam fargarepica da se napravim golden carrot, carrot. Trebalo bi da su onda u drugom povrtarskom česu, koji je ovdje. Da, neću imati za mnogo, neću imati za 11. Ja sam zadovoljen, ja sam iskreno zadovoljen. Ja mogu napraviti toliko lepih itema. Jo. Kako se ovo zove? Sweet berries, ali bloko quartz. Ja da napravim neku bazicu. Ili kućicu, mini građevinu, ali ići ću ja još u njede. Ali ima se obrinking jedan, što je super, meni se sviđa. No, lopatici jedan. Sam breaking okulirim i fišacima. Koliko ona brzo kopa, to me jedino zanima. I ovo je super, ko diamond lopatice. Plus ima i breaking, ja uopšte ovo nisam očekivao. A sljedeću stvar koju želim dobiti jeste fortune. I nešto ljudi, to bi bilo to od ovog live streama. Nadam se da vam se svidjelo. Obavezno ostavite like i subscribe. Doviđenja.